Linija za rock'n'roll. 21.27, imamo i gosta večeras. Pre nekoliko meseci još bilo topno vreme. Ivan Bajki Bajević nam je doneo svoj sam izdat knjigu Priručnik za rock'n'roll. Jedna jako lepa rock'n'roll romansirana priča. I rekao je da to je, on je sam izdao i sam distribuirao, ispravim ako grešim, dobro reče. Tako je, tako je, dobro reče, Vlado. I evo sad je doživjelo i drugo izdanje koje je sad malo još lepše, bolji omot, bolja štampa, ali ne pričam ja, izvoli. Pa evo ovako, dosta ljudi mi se priključilo u ovom mom pohodu. Milan B. Popović, rock kritičar i pesnik, je napisao recenziju. Bojan Uzelac, jedan mladi pisac, je dao uvodnu reč. Helena Đurić, fotomodel, ona je dala fotografiju za knjigu. A tu su još učestvovali i Božidar Đurić, Siniša Krkljež, Aleksandar, moj dragi prijatelj koji je tu dao maksimalno od sebe. Takođe tu bio i Nemanja Veljković i čovek bez koga knjiga ne bi zaživela, a to je Vladimir Trajković. Uglavnom, ovo je drugo izdanje knjige, ne drugi deo, neki tu malo greše, drugi deo će biti tamo negde možda na proleće. Kad se napiše. Da, kad se napiše, za sada radimo promocije, bila je promocija knjige u Beogradu, Rumi i Obrenovcu, ja se nadam i u Vlasotincu. Evo da ispričamo, generalno ono što se dešava u knjizi je priča jednom mladiću koji dolazi u Beograd da bi studirao, a potajno želi da ostvari neki svoj rock'n'roll san, da osnuje svoj prvi rock band, i on naravno u tome uspeva, a kroz toga sve prati seks i droga, onako, to je znači jedna prava rockerska priča. I trenutno knjigu možete naručiti preko Facebook stranice Priručnik za rock'n'roll, ko bude želeo, a ja trenutno radim da na tome da se napravi jedno audio izdanje za slepi slabovide. Pošto u knjizi ima 7 pesama, ideja je da tih 7 pesama izvede 7 bendova, a meni su se priključili neki bendovi kao što je recimo Evolucija, Marko Aleksandar Gajić, Balkan Revival, Koalicioni sporazum, Branko Radaković, koji je režiser filma Limunovo drvo, i za sad tražimo još 2 benda. Svakako napredujem u tom nekom svom pohodu, iako knjiga je izdata zapravo sa 0 dinara, i nadam se najbolje, a to je da se napravi audio izdanje knjige. Reci mi samo da definišemo stvar, knjiga je fikcija, tako? Da, to pošto je roman. Pošto pominješ da ti je 202 platila, mislim, ne ti, nego tom junaku je platila knjiga 202 snimanja u Londonu, pa ljudi kažu šta je tamo plaćate u Londonu, a nama niste platili, znaš? Pa da, dobro, ja sam tu malo tu priču učinio zanimljivom, znači svaki rock band zapravo počinje tu negde oko sa i oko 202 da li sluša, pa se onda tu javi na Demo Express, počestvuje u nekom takmičenju, i onda sam ja tu dodao neku malo svoje mašte da opet to bude neki srećan kraj. Eto tako. Znači knjiga, da povijem, kako knjiga može se nabaviti, pošto neki su me pitali gde mogu da kupe knjigu. Knjiga se može nabaviti preko Facebook stranice Priručnik za rock'n'roll. Cena je simbolična. Ne, cenu nikako. Da. Znači, jeftino je. Jeftino je, a knjiga, znači, Priručnik za rock'n'roll, tako se zove Facebook stranica, prodaje se i po nekim rock klubovima, ali ja to ih ne reklamiramo sad, oni znaju koji su ti koji su izašli u susret. Pričamo o tome kako je mukotrpno stvar biti samo izdavač. Nikad para dovoljno, a? Pa, nikad para dovoljno, ali hvala Bogu ima dobrih ljudi koji su eto nekako koliko su mogli pomogli svojim intelektom, a to je mnogo važnije nego novac. Evo kaže, dobroveče Bajke, tu ovde njegov drugar iz osnovne škole, Risto, pozdravljate. Da, bravo, kume. Da, sad sam se setio, dugo se nismo čuli. Eto vidiš, ovo je bio odlična prilika da te on čuje i da te pozdravim. Hoćeš pisati šeku knjigu? Hoću. Zvaće se Priručnik za rock'n'roll 2.
bit će malo opširnija i nadovezat će se na ovu sad postojeću priču. Pa će biti isti junak ili neki drugi? Biće drugih junaka, ali na kraju će ovaj junak iz ove knjige da se sretne s junacima iz drugog dela i onda tako da imamo možda čak i nastavak za treći. Tako će biti celina, tako? Da. Prvo će da ne snimati film po tome, šta znaš? Za sada radimo na tome da se napravi audio verzija knjige za slepi slabovide, mislim da će uspeti u tome. A što se tiče filma, da, to je ono definitivno moja ideja od koje ja neću odustati. Da, možda je da dobiješ Oscara. Da, Johnny Depp glumi u filmu. Pa da, da, Johnny Depp baš bi bio... Pa dobro, ako mogu u SKC u 91. Ovaj, da svira s Party Breakersima, zašto da ne, sve je moguće. S Party Breakersima ili sa Orgazmom? Sa Party Breakersima. Sa Party Breakersima, tačno. Inače, eto u knjizi, da se vratimo na temu, prožima se ta priča i droge i ovako možda će to nekim mladim naraštajima biti zanimljivo. Recimo, ja tu dajem neke ove karakteristike, recimo marihuane, koja izaziva tu neku, posle dužeg upotrebe, neku paranoju, pa idemo do obrazloženja zašto heroin nije dobar, šta se tu dešava, ja to prožijem kroz neku priču u knjizi, a neka moja iskustva bi bila i neka poruka mladima, evo jedne kratke priče, ja sam tako prije 7-8 godina bio mlad, sedao sam za nekim šankom, pio pivo i tako ono, mislio sam da ću konzumirati konzumacijom nekih narkotika doći do nekih saznanja kao biti pametniji. Proširiti vidik. Šta se meni tu desilo? Ja sam upoznao jednu devojku. Mi smo otišli na piće, otišli smo na koncert Van Gogha, ono, proveli smo se fenomenalno. Ja sam shvatio da zapravo čovjek kada oseti neku ljubav je mnogo veći i mnogo bolje osjećaj od bilo koje konzumacije, bilo kog na koncert. A tad ništa nisi konzumirao tada kad si išao na koncert, tako? Da, ne, nikako. Pa to, pa kažem. Da nispod ne zabavno kažem, konzumirao sam pa sam se pravio. Ne, nisam upravo konzumirao, zato i mogu da kažem da zapravo ovaj, ljubav je najveća ovaj, sreća koju čovjek može da dosegne. Jeste. Kad će biti sledeća promocija? Sledeća promocija, ja se nadam u Vlasotincu, ali ne tamo, tek negde u januaru. Ovaj, da prođe u lošo vreme. Da, ja se nadam i neki Novi Sad i Subotica, za sad tražim u Novom Sadu neko mesto gde bi mogao da neki rock klub ili tako nešto. Jasno. Šta da ti kažem, Ivane, hvala ti, donosi dve knjige da podelimo našim slušalcima, tako? Tako je. 324-9202, prvi dve, dvoje ili kako već bude, koji se jave, dobit će po primjera knjige Rock'n'Roll, priručnik za Rock'n'Roll Ivana Bajovića, pa izvolite 324-9202, ili imaš nešto da kažemo ili da čujemo malo muzike? Čućemo malo muzike.